pitao nekog da izađeš napolje. Opa. Šaltač se otkačio, puko. Sad idemo samo napred. Više nazad nema. Došao sam do ovde u toj jednoj brzini i nisam mogao dalje. Zorica upravo davi Živka kao što ova 2 dana dave mene. Upravo sam došao sa posla i čim sam ušao u dvorište, odmah u gepeku od kanama, vidio sam ovaj paket. Izgleda da poštar koji je ovo nosio nije smeo od pasa da uđe u dvorište, pa je jednostavno ovaj paket samo bacio tako da upadne u gepek od kanama. Idem samo da se presvučem, da skuvam sebi kafu, umoran sam od posla i odmah dolazim, moram da uzmem i ključ od garaže, pa jedva čekam da otvorim ovaj paket, neka ga za sada tu i zajedno ćemo da vidimo šta se u njemu to nalazi. Hajdemo Zoko, hajde da vidimo šta smo to dobili. Opa. Pre svega da zamenimo svetlo, ovo ćemo da ugasimo, ovo ćemo da upalimo, ovu tišinu moramo podhitno da razbijemo. Tako. Pa gdje je taj paket? Evo ovako, samo da vidimo gdje to da spustimo. Evo, možemo da spustimo tu. Ovo je inače rakija, najbolja rakija u mom kraju. Ovu rakiju moj tata proizvodi. Ovo ovdje, ovaj Bogdan, to je moj deda. I to je rakija Bogdanka. Ovo ovdje, to je moj pradeda, Milosav. I to je rakija Milosavka. Šta je Zoko? Ajde da vidimo šta u tom paketu imamo. Evo ovako, pre samo par dana, pre možda, da kažem 7 dana, javili su mi se iz Friday Parts tima. Rekli su mi kako prate moj sadržaj na YouTube-u i kako im se on dopada. Kroz par reči pomenuli su mi kako bi voljeli da podrže moj rad. Pošto oni rade sa autodelovima, sa delovima za bagere, sa delovima za traktore, delovima za kompresore, delovima za razne radne mašine. Predložili su mi da mi pošalju nešto šta mi je potrebno za kanama i da tako počnemo prvu saradnju našu. Ja sam im rekao tu par stvari koje su mi potrebne i oni su rekli ok, poslaćemo ti sve to, nema nikakvih problema. To je bilo pre 4-5 dana kada smo stigli do tog razgovora. I već danas evo iznenadili su me ovim paketom. Evo ovako, ovo su rukavice i njih sam dobio, a da njih nisam ni tražio. To su mi poslali mimo delova koje sam im zatražio. Friday Parts. Trebate da posjetite taj sajt. Ja sam ga pogledao i oduševio se i cenama i izborom delova, ali i alata koje oni imaju u ponudi. Da vidimo ovako. Termostat, njega sam zatražio i dobio sam. Da, to je Kanamov termostat, odmah ga prepoznajem. Ove prekidače nisam im tražio, ali su vidjeli na snimcima koje objavljujem da su moji prekidači u Kanamu izbledeli, da se ne vidi šta se stiska. I poslali su mi ceo set. Njih ćemo zameniti. Ja sam im zapravo zatražio ovu tacnu. To je tacna od zadnjeg kvačela. Sa njom imam problema od samog početka. Moja služi, ali pojeli su mi se baš ovi ovdje ćoškovi gdje naleže zvezda. I sada stalno kada krenem unapred, ono uradi čvak, pa kada krenem nazad, on opet uradi čvak.
ali to više neće raditi kada nju budem zamenio. Također, ova biksna na mojoj tacni je propala, ali nju sam uradio. Stavio sam drugu biksnu. Sada ćemo to da zamenimo, a inače danas je prelep dan. Novembar se bliži kraju i noći su jako hladne, ali i dani su dosta hladni. Sutra će isto biti prelep dan, kao i preko sutra. Bar tako vremenska prognoza kaže. Dan neće još dugo trajati, s obzirom da je već 2:30, a sada se smrkava do 5 sati maksimalno. Uzet ću ove delove odmah da zamenim. Sutra je praznik, ja sutra ne radim, tako da ako ovo sada uspješno zamenimo, odmah sutra, čim svane, idemo na kampovanje. Samo što Milicu ovog puta nećemo moći da povedemo, jer je ona sada u potrazi za momku. Ona je ovih dana zatvorena, ne smem da je ostavim puštenu, strah me je da će se zaljubiti i pronaći momka. Idem sada da priteram ka nama, možemo početi sa menjanjem delova jedan po jedan. Evo ovako, termostat nam je sada na dohvat ruke, njega ću najlakše da zamenim. Joj bre, Zorice. Prosu mi kofu, pogledaj. Crna Zorica. Evo ga stari. To ćemo da zamenimo sa novim. Evo, identični su. Treba će mi krpa za ruke. Beži, Zorka. Posle ću morati dobro da ozračim ceo sistem. Opa, tačno je ovaj. Tim je sam upao. Čekaj, vidimo koja je to širina. Da vidimo prekidače. Čekaj. Pa ovo ima... vidiš, ove su mi poslali duple. Ovi treba. Žile, ajde izlazi napolje. Nemoj ti da mi prevrćeš tamo ništa. Tako. Pa da počnemo. Koji ćemo prvi? Šta ti misliš? Ajde skoči ovdje, ajde. Tako, dođi zajedno to da odradimo. Pridrži, molim te. Tako. Override. Ajde, prvi ćemo ovaj. Jeste, override. Žiks, ajde, izlazi napolje. Sad mi trenutno malo i smetaš. Evo, koliko je on izlizan. To je sve od pranja. Tako, to je čisto. Inače sam te prekidače sve čistio, pa sada ne moram dodatno da ih izduvavam. To je to. Odlično. Eto kako sada to izgleda. Evo, da snimim lepo sve kako izgledaju pre zamene. Ovo je već zamenjen, ali evo kakav je on bio. Evo i ovih ostalih, pa ćemo posle da snimimo nove kako izgledaju. Kvalitetni kao što izgledaju, ali ja mislim da stvarno jesu. Evo,
Evo kako sada izgleda sa novim prekidačima. Skroz druga priča. I onako mekano mi deluju ovi prekidači. Mislim da su stvarno kvalitetni. Ali koliko god oni kvalitetni bili, ja moram da ih probam. Da li rade. A pre nego što upalim ka nama, moram samo prvo da sipam vodu i da ozračim sistem. I evo, dok sam popio kafu, zamenio sam sve ove delove. Razmislio sam o tacni kvačila i rešio sam ipak da nabavim i zadnju oprugu i zvezdu. Da ne stavljam ovu zdravu tacnu na onu zvezdu koja je već načeta. Sačekat ću da mi stigne ta zvezda i opruga, pa ću onda montirati ovu tacnu. Da stavimo novo na novo kada već to treba da ide tako u setu. Ove rukavice sam također pogledao. Stvarno mi izgledaju kvalitetno. Probao sam, broj je moj. Sve se tačno poklapa. Onako kako naručite robu kod njih, tako ćete i dobiti. Veoma jaka i elastična rukavica. Još jednom, pre svega da se zahvalim Friday Partsu jer su nas primetili. A onda da im se zahvalim na ovim poklonima koje su nam poslali. Sve delove koje sam montirao savršeno odgovaraju i savršeno se uklapaju. I mogu vam reći da su cene na njihovom sajtu veoma povoljne. Pa vam preporučujem da ono što vam treba prvo potražite kod njih. Zapratite Friday Parts i na društvenim mrežama, na Instagramu, na Facebooku, na TikToku. Verujem da svi koji volite motore i motorna vozila, da ćete pronaći nešto korisno i povoljno za vas na njihovom sajtu. A ja vas sada pozdravljam, ali samo do ujutru. Ujutru, čim svane, spremamo se za odmor, jer sutra je praznik. Idemo negdje da kampujemo, da se odmorimo. Vodim se sa sobom i preko sutra se vraćam kući. Vidimo se sutra. Kao što sam rekao, za danas idemo na kamp. I evo, upravo smo krenuli. Ekipa je na broju. Živko je tu. Zorka je tu. Danas Milica nedostaje u našoj ekipi. Ovo kampovanje ona preskače. Nadam se da ćemo na sljedeće povesti i nju. Idemo da se odmorimo lepo i da iskoristimo ovaj lep sunčan dan. Danas je ujedno i praznik, ja ne radim. Zato sam i uspio da izdvojim vreme i da pobegnem iz grada malo. Upravo izlazimo iz grada i uskoro hvatamo makadam. Tako da brzo ćemo dohvatiti i šumu. Izgleda da juče nisam lepo ozračio sistem kada sam mijenjao termostat. Morat ću da stanem. Morao sam brzo da siđem sa asfalta jer gotov je bio da prokuva. Evo, popeo sam ga, ovako je najbolje za njega da se ozrači. I sada moram isto na stranu, vozačevu stranu isto ovako da odignem od suvozačeve kako bi popunilo te rupe u crevima jer je sa te strane creva su najviša. Nadam se da ću uspjeti da na ovaj način to uradim jer ništa od alata nisam ponao. Nisam se nešto baš nadao da će ovo da mi se desi. Evo već izgleda da kuva tamo kapi. Ali neka, neću sada ga gasim. Nadam se da će ovo da mi uspe. Ako ne uspe, ne bi voleo da moram da se vratim kući. To je drugi položaj kako treba da se ozrači.
Isto ću ga ostaviti malo da bude tako. Evo su ta creva koje su tu. Koje su tek sada u najvišoj tački. Da mogu da ispuste vazduh lepo. Nisam stigao na vrijeme da stane, prokuvao je. Ne sam sada da otvaram poklopac. Imam neku običnu vodu tu kod sebe za piće, pa ću sipati nje koliko fali. Ako uspem da ovako otklonim problem i da nastavim dalje. Pa ću se snaći negdje, naići ću na neki izvor valjda da pronađem tu vodu da nadoknadim. Samo da ja rešim ovaj problem da mogu da nastavim. Stade skoro ceo litar. Možda i otklonim taj vazduh ovako. Sada je kao dobro. Vidjet ćemo šta smo uradili. Da li će ovo naše kampovanje da se nastavi ili obustavi. Da sam morao da se vratim nazad, nisam se vratio do kuće, vratio sam se do jednog dobrog drugara koji mi je bio mnogo bliži u tom trenutku nego moja kuća i on se bavi mehanikom, tako da kod njega sam iskoristio alat i prostor i ovo sam sredio. Dobro je. Imamo sat i po, ajde da kažem možda i 2 sata, ajde neka bude 2 sata do mrtvog mraka. Tako da idemo pun gas, nema mnogo stajanja i mnogo uživanja danas. Moram da požurim da pronađem neko lepo mjesto i da postavim šator na vreme. Prošlog puta sam to radio po mraku, ne bih voleo da i danas me sačeka isto mrak pre nego što postavim šator. Tako da idemo u potragu za lepim mjestom, pa ćemo sutra da nadoknadimo to uživanje, razgledanje i posmatranje. Sunce zalazi polako. Eno vrhova koji su još uvek osušani. Kada dohvatim te vrhove, mislim da ću malo bolje koristiti svetlo. Na njima će sunčevi zraci ostati malo duže. A sada su mi jako potrebni s obzirom na to koliko sam zakasnio i da tek sada napuštam grad. Evo koliko problema na samom početku.
idem u izvidnicu da vidim da li uopšte mogu ovuda dalje.
Počeo je da laje pozadi, vjerovatno smo poplašili neke srne ili neke druge životinje koje su preskočile preko puta. I rekao sam mu da ćuti, zato sada ne laje. Jer sam htio da ih vidim, možda ne odu daleko. A on samo gleda tamo. On tačno zna, osjeti gdje su one prošle, gdje su otišle. A ja mogu samo da gledam ovako i da zevam. Inače, baš brzo prelazimo puno kilometara. Snimam samo nešto pomalo jer kasnim. Pre svega pola sata smo izašli iz grada. Držim dobar gas, vozim brzo kako bi se što pre odaljili što dalje od civilizacije. Već smo odmakli fino, ali ako uspemo da pređemo još ovoliko pre mraka, bit će super. Je to samo što trebamo da pređemo tu daljinu, već je druga stvar što trebam da pronađem neko mjesto da bude lepo za šator. Ako bude vetar na tom mjestu, da ga zaklonim od vetra, da ga lepo osiguram. Opa. I da ručam, što nisam ručao. Ni ja, ani psi danas ceo dan. Ništa pojeli nismo. O, šta li su išao? Ja se stvarno izvinjavam što neko je tam. Svaki najlepši kadar na ovoj avanturi. Sada samo gledam da se što dalje odaljim od grada i da odem što dublje u prirodu. Ali to ćemo sutra da nadoknadimo sve. To je stegnuto, to je dobro. Kamerice smo zamijenili, baterije smo zamijenili, možemo da nastavimo. putevi su ostali neočišćeni od stabala koje je snijeg obalio. Tako da ne znam dok ću moći još da idem ovuda. Za sada se nekako snalazi, ali često moram da izađem i da pomerim grane. Kad mi se ova sad bude vratila. Tu ću sada malo proći obalu. Za ovo mi nije problem ovdje sada. Eno tamo dalje. Ništa. Koliko bude moglo da se ide, idemo. Koliko ne bude, snalazit ćemo se nekako.
Malo jesmo pobegli od civilizacije, da kažem. Ali gledamo da pobegnemo još dalje. Bare, još ovoliko. Se dalje ne može, nema pojma. Ovdje ispod obale je put koji je očišćen, vidi se da ga neko koristi, tako da morat ću da se prebacim na taj put, s tim što ova obala je toliko strma da nema šanse da siđem. Samo da vidim kako ću to da uratim, moram nešto da smislim, jer ovdje stvarno se više ne može. Ma nema pojma. Sad ću nešto da smislim.
Ako nije do sada, sada je sigurno ozračen. Živko, jel si pitao nekog da izađeš napolje? Opa! Sad ne može više da ima vazduh. Žiks, ajde gore mjesto. Mjesto, Žiks, mjesto, tako. Evo probali smo i novo dugme. Sad idemo, hvatamo ovako i hvatamo visinu. Ovdje je sada druga priča. Dosta je čisto. Postavit ću kameru, moram da dam gas. Jer evo, sunca za koji trenutak neće biti više ni po vrhovima. Kad neće, neće. Dođem do pred ovu baru. I samo radi tak. Ispada iz brzine. Čekaj tamo, Žiks. Šaltač se otkačio, puko. Šta već, ne znam. Sve ovo da bi skinuo. Treba mi alat. Koji naravno kod mene nemam. Znači da prvo da vidim. Da li mogu bar da ubacim. Pa da vozim samo pravo. Do prve čistine. Ili će ovo da bude naše mjesto za kampovanje. Nekad kad krene tako na početku kako ne treba. Možda jednostavno treba odustati i vratiti se. Ja to izgleda nikada neću da naučim. Aha, vidim. Dobro, sreća nije do menjača. Znači ako sam sad, ko zna u čemu sam, sad je ler, znači nego što ću sad da se izgorim. Znači da probam da vidim u šta mogu. U šta mogu da ubacim. Ovo je sve vrelo ovdje. Moram da nađem neko drvo da gurnem. Preko mnogo grana sam prešao. Samo još telefon da mi upadne. I zato mi se ovo desilo. Neka je verovatno upala tamo gdje ne treba. I pokidala sajlu. Pukla je sajla, eto šta je puklo. Ništa ovo ne mogu da uradim bez alata. I možda se ja gorim. Evo ovako. Ja vidim gdje mi je šaltačka. Možda da mi će bolje moći da se vidi. Ali ne mogu, vreo je, ne mogu da ga dodirnem. Sad ćemo vidjeti šta ćemo. Moram da razmislim, ovako ne ide.
ali neće nikad. Da se ne gre. Moram da nađem neko malo jače drvo od ovog. Neka ga i ovo tu neće da treba. Nekako sam uspeo da ubacim u neku prednju brzinu sa ovom motkom i sa tim. Mrak evo pada, ali šta ćemo? Možemo da se pomerimo dalje. Sad idemo samo napred, više nazad nema. Ovamo se iščupa s ove strane. Došao sam do ovdje, dalje nisam mogao jer upravo onda me sačekalo sljedeće granje. Išao sam možda nekih 20 minuta do pola sata od kako je pao mrak, imao sam sreće, nisam imao ništa ispred sebe, ali došao sam do ovdje u toj jednoj brzini i nisam mogao dalje, moram da ostavim ovdje kvad. Ulazim u šator, upravo unosim posljednji ranac i još pse samo da obezbedim i miran sam. Sada mogu da skinem lampu sa glave. Sada ima skoro 7 sati. Baš mi je dugo trebalo da postavim šator pod svjetlom, ali dobro, uspio sam, kučiće sam zavezao. Ovaj teren gdje sam sada stao ne poznajem baš najbolje, ali za svaki slučaj vezao sam ih. Ne znam da li ima vukova, da li je šta je, kako je sada, ne znam trenutnu situaciju na ovom terenu. Moram da se organizujem pa da popijem čaj i da jedem nešto. Mnogo sam gladan. Kučićima sam dao da jedu. Evo Zorka samo krca. Dovde je čujem. To je ispalo odatle. Malo sam doveo u red šatorčić.
I sada mogu da uzmem da jedem. Au, kako sam gladan. Odavno nisam gladan ovoliko. Poneo sam neka jaja za ujutru. Daj Bože da je ostalo neko celo. Salatica. Neka kobasica. Sir. Sir jastrebački ovog puta. Ja nisam ogladneo. Ja sam pregladneo. Čini mi se samo da je mirišem, pa bi se najeo. Moramo luka, imamo beli, evo ga, i jedan crni. Proklijao je, vjerojatno i promrzao. Vidim da je mekši, ništa mu ne fali. Toliko sam gladan da sada ne manišem mnogo. Ovo stvarno nije prostor za crni luk. Šator je jako mali i uvek kada crni luk sečem unutra, narednih 15 minuta ne mogu da gledam na oči koliko mi idu suze. Kakva slanenica. Kakav dan, nevjerovatan. Od kako sam ustao jutros ništa mi nije išlo kako treba. Zakasnio sam da krenem na kampovanje, onda na izlazu iz grada problem sa temperaturom. Pokušao sam da ga rešim, pokušavao sam. Međutim, nisam mogao. Baš sam imao problema, malo krenem pa ponovo. I onda sam odlučio da se vratim do jednog drugara koji ima servis baš na izlazu iz grada. On mi je bio mnogo bliži nego moja kuća i moja garaža. Tako da stao sam kod njega, tu sam imao i alata i svega. Ozračio sam sistem dobro, međutim, kada sam krenuo od njega, već je bilo 3 sata. Izašao sam iz grada posle 3 i onda sam žurio mnogo. Da bi se što više odaljio od grada, da bi što dublje ušao u prirodu, žurio sam baš mnogo. U toj žurbi nisam birao najbolje puteve. Birao sam puteve koji sam mislio da su najbolji, ali nisam razmišljao kako treba. Naletao sam na puteve koji su puni oborenog drveća. Sve ono što sam žurio po dobrim putevima, tu sam izgubio to vreme. I šta se desilo? U jednom trenutku ostavio sam kameru. Šta se ovo čuje? U jednom trenutku ostavio sam kameru ispred jedne bare da uhvatim lep kadar. Tada sam zadnji put išaltao iz brzine. Kada sam se vratio u kanama, tak, vidim da se sajla raskače.
Rasturio sam ponovo, sve što sam mogao da rasturio sam kako bi uspeo da ubacim u brzinu za naprijed. Išao sam tako nekih 20 minuta i duže verovatno. 20 minuta sam samo išao po mrklom mraku, to sam pogledao. I onda kada sam došao ponovo na mjesto gdje nije moglo da se prođe, tu sam ugasio kanama i tu je stao. Podigao sam šator ponovo po mraku. Zadnje kampovanje podigao sam šator po mraku, ali tada nisam zakasnio koliko danas. Iako je to trebao da mi bude podsjetnik, evo, danas pravim još veću grešku. Trebao sam odmah da podignem šator tu gdje mi se kanam pokvario. Video sam da će mi uhvatiti mrak, tu sam trebao. Ali, dobro, šta je tu? Mnogo sam bio gladan. Sva ta nervoza je učinila da puno gladnim. Sada sam se baš tako dobro navijao da mi se odmah spava. A mokar sam jer sam cijel dan trčao, žurio, jurio. Tako da moram da presvučem veš samo, da obučem nešto suvo i odmah ležem. Razmišljam se i šta mi je najpametnije sutra da uradim. Ovdje sam veoma daleko, da bilo ko dođe da mi pomogne. A kamoli šlep služba da me natovari. Tako da sutra ću na tenane kada ustanem sa sekirđetom napraviti neko drce koje će mi biti poput šacigera i za kojim ću moći lakše da ubacim u brzinu i da ubacim u rik. To mi je potrebno i onda ću sesti uz kafu ujutru dobro razmisliti koji mi je najbolji neki pravac da držim kako bi što pre izašao na neki jači put koji će me odvesti do asfalta i tako posle da što pre stignem do kuće. Mislim da će sutra biti mučenje poput današnjega, ali šta ćemo? Ovdje smo i moram da se vratim kući. Milica me čeka, danas sam je nahranio, a sutra moram da se vratim da je nahranim. Mislim da me sutra očekuje jedan jako interesantan dan i vjerujem da će biti jako naporan. Možda bude i teži od današnjeg, jer dobro sam se udaljio od svakog asfaltnog puta. Duboko sam se zavukao u prirodu, sada trebam da izađem iz nje. Tako da mislim da me očekuje puno mukotrpnog šaltanja sa nekim drvcetom koje budem uspio lepo da oblikujem i da napravim za to. Tako da ne sumnjam da će sutra dan biti interesantan kao današnji. Sada ležem da spavam, mogu uzeti knjigu da pročitam koju stranu dok mi se ne prispava i to je to. Što se današnjeg dana tiče, jedno veliko iskustvo i lepa uspomena. Četrdeset. Nešto mi ovo kampovanje ne ide baš najbolje. Odjednom sa preko 50% baterije spustilo mi je na nulu upravljač za dron. Nestao je u sekundi. Imao je mislim oko 70% baterije i samo odjednom nestala baterija, upravljač se ugasio. I šta se dešava? Sretao je pravo one grane tamo. I ja kako bi ga uhvatio da ne bi pao u grane, povredio sam prste. To jest dron mi je isekao prste. Zorica upravo davi Živka kao što ova 2 dana dave mene. Zoricina okrevica inače. Morao sam i Zoricu da vešem. Nije za igranje. U zadnje vrijeme šta čujem samo o tome kako na kojoj teritoriji vladaju koji vukovi. Inače jutro je prelepo. Samo sam trebao da uhvatim one najljepše kadrove sa dronom kada je baterija nestala. Ali dobro, šta da radim. Stavio sam da se napuni upravljač pa možda to uspijem kasnije i da snimim. Ali sunce izlazi, dan odmiče, sve je manje prilike za to. A ja ću da počnem da pospremam šator polako, pa da spremamo doručak i da vidimo gdje ćemo nastaviti. Evo, juče sam vozio koliko je moglo pravo. To već nisam mogao da pređem. Ovih par tu možda i jesam, ali sam ostavio kvad i otišao tamo malo dalje i onda sam video jedno veliko i nije bilo mogućnosti za obilazak.
a s obzirom da je bio već mrak IHH, samo sam stao ovdje, šator sam demontirao na sred puta, Živka sam vezao ovdje, Zoricu sam vezao ondje, sada ću ih pustiti. Nadam se da je opasnost prošla. Sinoć ostavim da se snima nebo i to je trajalo samo koliko je trajala baterija u kameri. Ne znam šta je još moglo da me snađe u ova 2 dana. I ovo je pregoralo. Pa šta će? Tako je nešto to poteralo ova 2 dana. Da, i jako je hladno. Juče je bilo stvarno toplo preko dana, čak je i pred samim mrak bilo toplo. Kako je pao mrak, tako je temperatura počela naglo da pada i onda je zahladnilo da stvarno nije bila prijatna temperatura za spavanje.
Hoćeš limun? Čekaj da vidimo šta će Živko da kaže za limun. Evo kralju, donao sam ti nešto da pojedeš. Hajde. Op. Šta ima tamo? Da, ovaj mi kraj nije poznat u skorije vrijeme. Preuzeo sam je sa kamere. Ovaj kraj mi nije poznat što se vukova tiče u skorije vrijeme. Evo koliko smo visoko se popeli. Kako se tamo vide oblaci. I koliko su oni u stvari ispod nas. Pa iza oblaka izviru neki novi vrhovi. A meni je žao što ja danas samo moram da razmišljam o tome kako da se vratim kući. Što ne mogu da idem dalje. Da obiđem ove krajeve. Moramo da napravimo kanama. Ne da ga napravimo, moramo da ga osposobimo. Da možemo da se vratimo kući. I nadam se da hoćemo. Ali posle kafe, pa posle kafe ide doručak, pa posle doručka možemo da probamo da popravimo kanama. A ako ga ne popravimo toliko da možemo da se vratimo kući, morat ćemo da zovemo nekog u pomoć. Šta je bilo, čole? Vreme je za doručak. Ja sam juče poneo neka jaja, evo već vidim, neka su polomljena odavde. Razmišljao sam da napravim lepu kajganu za doručak. Ko će ovo da sredi? Hoćeš ti? Ajde. Nema šta da ga središ, samo ga dokrajči. Jedno mora za kralja. A gde je kralj? Kralj je vezan. Pa nego šta, nego da budeš vezan kad nisi dobar. Što ne jedeš to jajce? A? Jedi bre to, čovječe. Kajgana ne može biti dobra bez dobre slaninice. Šta je Zaki, a? Jel ti se sviđaju ovi komadići? Opa! Mali je tiganj, moraju biti mali parčići. Mi si pojela jaje?
miriše strašno. Ova mast dođe kao pomada za ove moje ruke kakve su cijele izubijene. I može jedno po jedno jaje. Aj, polomi ga. Pušta da ga razbijem sad. Opa. Preliva. Prva tura je gotova. Šta je, Zoks? Što si dosadna? Ja sam mislio da jedemo u isto vrijeme. Ali, ako si toliko gladna... Ajde. Promijenit ćemo taj redoslijed. Nikakav problem nije što se mene tiče. Ja se dogovaram. Ja se za sve dogovaram. Ej, ili treba da pitaš valjda nekog prvo da li smiješ da uzmeš nešto? Evo Žiki, evo kralj. Doručak može da počne. Au, što sam gladan.
Zoki, jel si ostavila nešto? Nema ona vremena da priča sa mnom. Mada sve je pojela. Ništa joj nije ostalo. Doručak. Jedan od boljih koje sam spremio. Stvarno ukusan. Pojeo sam više nego što je trebalo. A i Žig sa nje je pojeo sve, jel jesi? A znam da bi voleo da te pustim, ali stvarno ne smije. Veruj mi da ne smije. Ovako, da uzmem, da spremim šator, da ga spakujem, pa onda da vidim, da sednem, da razmislim kako ću da rešim problem menjača, to jest šaltača. Nešto ćemo da napravimo. Imamo sekirče, imamo drva, napravit ćemo i menjač. I bolji nego što jeste. Samo prvo moram šator da spakujem. To ću brzinski da uradim. Šator smo spakovali. Zoko. Evo. Sve grana do grane. Spakovao sam opremu. I sad da vidimo kako ćemo da rešimo to. Ovu plastiku sam juče nekako iščupao da kažem. Ovu sam savijao, dobro ajde bila je i vruća, ali savijao sam je odavde skoro do ovde. To na kineskim kvadovima ne biste mogli nikada da uradite. Nekako sam ušaltao sporiju brzinu i tako sam, dugo sam vozio tako. Kvad se grejao, ko znam koliko je goriva potrošio za to vreme, ali opet odmakao sam fino, postavio sam šator na ovom mjestu. Vozio sam tako kao da danas ne treba da se vraćam kući i kao da nemam problem. Sada mislim da ću uspjeti da lepo napravim, uzet ću sekirče. Ovo mi je juče bio šaltač, ali svakako kako god to da napravim, danas ništa od onoga što smo planirali, da snimimo lepe predele i lepe kadrove kako bi nadoknadili ono što juče nismo. Biće i danas isto najkraći put do kuće, kao što je juče bio najkraći put od kuće do duboko u prirodu. Ovo ću sedište možda morati da ostavim i pozadi u gepeku. Dotle smo stigli. To treba da ide skroz unazad. Jer ja kada sam stigao ovde, gurnuo sam ponovo napred da upadne u P, ali to treba da ide skroz nazad u H, sljedeći je L i onda ide tako redom. Ovo će biti danas naš put do kuće. Da krenemo polako. Živko! Samo što sam ga odvezao. On bi odmah otišao negdje. Ne možeš da ideš, Milo. Ne možeš. Danas ne. Ti ćeš tu. Možda bi i Zorku mogao da ubacim tu kod tebe. Ovo isto ne bi bilo loše ako može da stane tu negdje kod tebe. Šta misliš ti? Da iskoristim da ga okrenem. Ne, ovo je ler. Sljedeći bi trebalo da bude rikverc. Čekaj Zoki. Čekaj da vidimo gdje smo sad. Opa. To je rikverc. To je dovoljno. E sad, znači idem prvo L pa H. Trebalo bi nam još 2 stepena. Jedan da čuknemo i bit će odlično. 2 bi bilo vrhunski. Ej bre, da napravit ćemo ga. Još nijedan nije ostao u šumi pa neće ni ovaj moj. Morat ću da probam da pronađem neko manje kraće parče drveta. Da probamo šta će s ovim tanjim da bude, da li mogu nekako da ga... Čekaj da vidimo. Mislim da je sad u H. Opa, Zorka ti možeš i da trčiš.
Međutim, nema šta da probam. To je to. Opa. Izgleda da smo ipak u L. Znači, preterao sam jedan nazad, treba da se vrati. Da bude u K, ali dobro. Vidjet ćemo, probat ćemo. Idemo u sporoj brzini. Ka nam ne isključuje ventilator. Probat ću da prebacim u H, ali osjećam da čim prebacim u H da će mi trebati ponovo L ili Rikrc, ali probat ćemo. Nije mi padalo na pamet pre da gledam, na primjer, kad ubacujem, a imam na ekranu svaku brzinu da mi kaže koja je. Ali dobro, evo, u H-sa. Uhvatio sam foru sad, uglavnom na šta da naslonim, iz kojeg ugla da čukne. Tako da... Više mi šaltač neće ni trebati. Šalim se. Nema vožnje ovako. Tako ja moram za svaku brzinu da vadim stvari, da vadim sedište da bi ja promijenio brzinu. Nema tu uživanja. Na svakom ćošku voda mijenjam.
Za pismene piše ha, samo što se ja to nisam sjetio pre da gledam. Šta piše? Eto. Odlično. Malo ću da probam i vodu sklonim pa možda i budemo.
pogodio put. Sad ni napred ni nazad. S tim što ja bi ovo sad uzeo malo da sklonim. Hoćete mi ovdje par nazad. Kraju, u kojem sam delu planine, ali nešto davno nisam išao ovim putem i sad ne mogu da se orijentišem baš lepo kuda da krenem. Ovaj put mi izgleda jače, ali vidi se da njime se ne ide, da se on ne koristi. Ovaj mi izgleda slabije i vuče me dosta nisko, a vidim da se on koristi. Evo ovdje tragova, verovatno od lade njive, sitni kramponi, putno vozilo. Ajde, tamo ću da nastavimo. Sad ćemo da vidimo gdje ćemo gdje idemo. Ovaj put mi je sada dobro poznat. Morao sam samo ovako da naslonim da kanam ne strči nizbrdo. 2 dana turbo života. Pored toliko problema, pored toliko... Čekaj, ako ne radi menjač, to ne znači da ne pali. Pored toliko problema, pored toliko muke, pored toliko popravljanja bez alata, improvizovanja tih alatki od drveta, evo, upravo završavam ovo kampovanje. Imam par kilometara da odvezem ovim putem i znam gdje izlazim na asfaltni put. Odatle ću asfaltom pravo do kuće. Kako god, iako je bilo puno nervoze, iako je bilo puno muke, puno znoja, ako je bilo trčanja po mraku, oko postavljanja šatora, pod svetlima, od kanama, ipak ovo su bila 2 prelepa dana. 2 dana prave avanture. 2 dana mehanike, kampovanja, uživanja. Juče sam jedva krenuo, ali evo,
I danas sam jedva krenuo, ali kada sam krenuo, više nisam stajao. Imao sam samo na jedno mesto gdje sam morao da vratim u rikverc, pa ponovo u H. Tu sam se toliko iznervirao da nisam imao živaca da to snimam. Na ostalim mestima gdje sam morao da se okrenem, to sam uspio tako što sam malo okretao točak, malo gurao i tako sam uspio da vratim ka nama u rikverc, da mogu da napravim krug i vratim se nazad. Mašio sam puteve jer poznati putevi su zatrpani sa drvima. S obzirom da je kraj novembra, jako topla 2 dana. Preko dana je bilo izuzetno toplo. Noćas je bilo jako hladno. Jutros isto je bilo je sunčano, ali je temperatura ujedala za prste. Svo lišće je opalo. Priroda nije tako šarena kao na početku novembra, ali je i dalje jako lepa. Sada gledam samo što pre da stignem do kuće. A ukoliko stignem danas, odmah ću rasturiti da vidim, da pokušam da rešim problem sa menjačem. Ukoliko ne, prvi sljedeći slobodan dan, to moram da rešim. Ja vas sada pozdravljam. Ovo su bila 2 prelepa dana. Ovaj put će nas za svega par kilometara odvesti do asfaltnog puta, a tada idemo pravo kući. Ja vas sada pozdravljam, pa se vidimo u nekoj novoj avanturi.